Pozdrav ljudi, ja sam Bet, danas ćemo pogledati Evik Primo. Prvi pogled, pa da vidimo. U kutiji jedan Evik Primo, a ispod uputstvo, to jest ne uputstvo, nego što kaže dobro obaveštenje da se ne koriste pocepane oguljene baterije, uputstvo za upotrebu prilično debeljuškasto, USB kabel i šta je ovo? Da vidimo rezervna koža u brown boji, kao i granjska kartica. Prvo i osnovno, mod je prilično lagan. Urađen je od legure aluminijuma i baš je lak, a nešto zvecka unutra, nisam siguran šta. Sa gornje, to jest ove strane, gde je konektor je malo širi, konkretno 26 mm, tako da će atomizer od 25 mm stajati bez ikakvog problema. Dole 22, koža od pozadi, prilično neprijatno miriše, ali to je slučaj sa svakom ovom kožom. Nakon nekog vremena taj miris će nestati, tako da nemojte to uzimati kao, da kažemo, problem. Zanimljivo, ovde dugmići plus minus i USB konektor, smiley kao i do sad na svim modovima, s tim da ovaj ima već i, neću kažemo vraćaće, nego šta god ovo oko očiju. Dakle, smeško, plastično dugme i u principu šta je dole vrata, plus minus redno vezane baterije, pa ajmo da vidimo kako mod radi. Pre nego što pogledamo kako mod radi, na ovoj strani koža malčice, da će to moći da vidite, pitanje je, ne vidi se na snimku. Ovde kao da je malo lošije utisnuto, na snimku se ne vidi, ne vredi. Pod nekim uglom se vidi kao da je ispupčeno, ali nije strašno. Verujem da možda može da se ispegla nekim trljanjem. Da, može da se reši. I ubacimo baterije plus, minus. Vrata lepo rade. Mislim da neće biti problema s njima. Ne bi barem trebalo da bude. Svakako za moj ukus bolje su od vrata od kuboida. Standardan ekran. Već smo videli. Meni već znamo. A uzet ćemo, šta ćemo uzeti? Uzet ćemo crown, naravno, 18,5 W, otpor čita, sad ćemo da vidimo, otpor čita, 0,72, pa tu je otprilike kao DNA, modovi DNA, ovi atomizer čitaju, ako se ne varam, 0,74, ajde, proverit ćemo i to, idemo jedan fast forward, ne, 0,73. Dakle, dobro čita otpor, 0,01 u odnosu na DNA, zanemarljivo, i da vidimo kako radi. Očekivano za joystick elektroniku, vrlo lepo. Kontrola podešavanja vazduha, nije kontrola podešavanja vazduha, nego od režima power režim, bypass ili ti bypass, kontrola temperature za sve žice, to jest nikl, titanium, stainless steel, plus TCR. 200 W, u 200 W nema ništa, pošto su dve baterije u pitanju. Nisam testirao, neću ni stići da testiram, pošto mod nije moj, sutra moram već da ga šaljem nazad, ali realno gledano, sa vrlo dobrim baterijama i određenim otporom moći da izgura negde 150-160 W, možda, dakle do 130-140 moći će, ali morate imati dobre baterije, nizak otpor i u principu ako parite na tim snagama redovno, potrebno je mod sa 3 baterije ili 4 baterije. Što se tiče osjećaja u ruci, fino leži, malo mi je čudno što je gore širi, nisam navikao na taj fazon, ali podsjeća me na Cricket, to jest Noisy Cricket dvojku i lepo leži u ruci, lepo izgleda, a zveckanja ima malo. Dakle, samo još kad bi skopirao koje dugme zvecka. Aha, plus i minus zveckaju, dakle malo zveckaju. Jedno se čuje, nije strašno, kakvih modela ima, stvarno nije strašno. I šta imamo? Imamo Evik Primo, imamo dole ništa, sa druge strane imamo Joytek, lep finish, još jednom aluminijum, prilično lagan mod, lepo izgleda, mada nisam baš ovo očekivao od joysticka, više dela kada je i leaf, dakle nema, moja pretpostavka je da nema cinka, u modu nema legure cinka jer je mod zaista lak, ali u principu za 35 dolara mislim da vredi, iako ga još nisam testirao. U svakom slučaju, lep mod,
nije loš. I hvala što ste gledali, to je to.